Tijana M. otkrila je da je privlače gej muškarci, a u jednog se čak i zaljubila u Americi. Ja sve mislim proći će, neka te, neka me još malo. Tijana Milentijević nedavno se vratila sa turneje po Americi i kaže da jedva čeka da se ponovo vrati u obećanu zemlju. Ja sam stvarno jedva čekala, to se nekako je odlagalo, jedva smo dočekali da odemo i koliko sam se nadala da će biti lepo, bilo je još lepše od toga, stvarno. Toliko imamo i lepih uspomena i ostajalo mi se tamo, nekako je predivno. Ja kažem da je bliže, možda bih se čak i preselila, jer toliko, znači, je neki drugi svet, totalno drugačiji ljudi, sve je drugačije. Sve je nekako ogromno. Ovdje kad sam se vratila, sve mi nekako malo izgleda čudno. Ne znam, dok nisam vidjela Ameriku i ovdje mi je bilo sve nekako preveliko. Ali Amerika je Amerika, definitivno. Iz Amerike se vratila sa par kilograma viška, kao i većina naših estradnih ličnosti. Meni se hrana toliko svidla, jer sam ja inače gurman ovako i volim posebno testo i sve to. Tako da uopšte tamo, rekla sam, neću voditi računa o ishrani dok sam tamo, pa kad se vratim onda ću malo da pripazim. Tako da sam jedno 3 kilograma nabacila, ali dobro, mlada sam pa brzo ću ja to skinuti. Kod mene to ide sve za nedelju dana, gore, dole. Skinem ili se ugojim, tako da nije to neki problem. Ako je suditi prema fotografijama na njenom Instagramu, ona je imala vremena i za uživanje. Jeste, stvarno. Koliko je bilo tih nekih, da kažem, napornih dana kad smo radili, putovali po, ne znam, 4-5 sati ili imali 1-2 leta dnevno. Imalo je mnogo i vremena za odmor i za uživanje i da vidimo sva ta mesta u kojima smo bili. Stvarno nekako bilo sve lepo organizovano i sve smo stigli, što je najbitnije. Niko ne zna ko se tobom spava i da te ludo voli žena od sultana. A da li je bilo udvarača? Jer je Tijana jedna od najatraktivnijih pevačica. Pa udvarača nije. Mislim, to je kao i ovde. Sigurno da postoje osobe kojima se ja možda sviđam ili sve, ali niko nije u tom fazonu da sad tu nešto prilazi. To se čak ni ovde ne dešava, pa nije ni tamo. Ali sam se brinula, kao i moje kolege, kako će to proći, da li će biti ljudi, kako će reagovati na naš repertoar, sve to. Međutim, već na prvom nastupu sam videla da je prosto kao da smo u Srbiji. To je naš narod, oni su samo možda čak i veseliji nego ljudi ovdje, jer su prosto željni te naše muzike i onda jedva dočekaju da neko održi koncert. Iz izvora bliskih pevačici saznali smo da je njen izbor muškaraca uglavnom pogrešan, jer joj se dopadaju gej muškarci. Dešavalo se da za nekog pomislim kao top frajer, pa se onda ispostavi da je gej, ali dobro, mislim, bože moj. To može svakom da se desi, danas se više ne zna kog opredeljenja seksualnog. Ne može ni da se provali dosta puta, ali ne, daleko bilo da mi se to dešava često. Kada ti me pogledaš, ja sam tada žena prava. Pričala nam je i kada je se to poslednji put desilo. To je nekako bilo zanimljivo, čak i smiješno u nekom trenutku. Čula sam se sa mojim drugom na video poziv i on se sad šali kao kako je tu, jel ima nekih frajera, ovo ono, mislim, normalno. I sad pita me, ja kao, ima evo baš jedan ispred mene. Ja sad šalim s njim i okrećem u kameru da vidi. A stvarno, dečko izgleda onako, crnac je, ali izgleda stvarno lepo, onako kao na filmu, mislim, baš fenomenalno. Međutim, nakon par minuta ja ga vidim u vodi sa dečkom i tu mi se srušio snaško. Možda nema sreće sa momcima, ali zato na poslovnom planu niže uspehe. I uskoro nas očekuje i nova pesma koja možda nadmaši ženu od sultana. To se nikad ne zna. Ja se prosto nadam da će nekada, ja bi stvarno imala puno sreće kad bi neka pesma nadmašila ženu od sultana, ali potrudit ćemo se i svakako će to biti ta trilogija koju smo planirali, da snimimo i taj treći deo i da se prosto ta priča o sultanu i svemu nekako, da se donese neki zaključak i da se to završi, pa da idemo dalje.